Posle Svetog Nikole u Srbiji stiže ledeni talas. Posle 19. decembra čekaju nas veoma niske temperature i ledeni dani, a živa u termometru danima će biti daleko ispod nule, pišu danas beogradski mediji. Meteorolozi upozoravaju da bi prema dugoročnoj prognozi ove zime u pojedinim mestima temperatura mogla da padne i na -25, koliko je poslednji put bilo u zimu 2012. godine, navode Večernje novosti. Veći sneg će ponovo padati posle 25. decembra, a bit će ga i za novu godinu, dodaju prognostičari. U Ivanjici, Guči, Sjenici, Krupnju, Lučanima, Ljuboviji i Novoj Varoši već je zbog snega proglašena vanredna situacija, a stručnjaci proročuju da će do nove godine vanredno biti u još najmanje 10 opština. Direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda Jugoslav Nikolić kaže da će za narednih dana jutarnje temperature kretati od -6 do +2 stepena, dok će maksimalne dnevne biti od -2 do +7. Danas se očekuje pretežno suvo vreme, a onda će u četvrtak i petak u Beogradu i u nižim predelima biti kiše, povremeno i ledene kiše i susnežnice, dok će u višim planinama predelima padati slab sneg. U subotu i nedelju biće slabog snega u centralnim i južnim predelima Srbije, dok će u Beogradu padati u ponedeljak. Količina padavina u ovom periodu neće biti velika i sneg neće stvoriti velike probleme. Ipak niže temperature krajem nedelje mogu da izazovu probleme zbog moguće posledice i zato savjetujemo oprez, naročito vozačima, naveo Nikolić. Kako je dodao, do kraja decembra zadržat će se izrazito hladno vreme sa povremenim neoblačenjima i snežnim padavinama. Oko nove godine od 25. do 28. decembra imat ćemo uslove za padavine u svim nižim predelima, a također 1. i 2. januara povećava se mogućnost za snežne padavine, naveo je Nikolić.